Kad u životu želiš nešto više. Potreba da pronađeš ono nešto više pojavljuje se vrlo rano u životu. Čim prođe adolescencija i nakupi se nešto životnog iskustva, pojavljuje se pitanje: zar je ovo sve? Život mora biti nešto više od onoga što proživljavamo i vidimo oko sebe. Mnogo bola, laži, patnje, sujete, nasilja. A ako jeste, zar se ne pitaju svi šta je i gdje je to nešto više? A ako se pitaju i traže odgovor, zašto to već nisu svi pronašli? Zašto i dalje postoji sve to bedno i nisko, u čemu se ljudi uporno valjaju kao po blatu? Da li svi traže sebe? Verovatno. Ali ne pronalaze sebe svi. Kao što ne pronalaze to nešto više svi koji traže. Želite da budete neko, da ostavite trag na ovom svetu, da se vaše ime poznaje i poštuje, barem u određenim krugovima, ako ne na nekom opštem planu. Osjećate pritisak da budete uspešni, izjednačavate uspeh sa srećom, verujete da ne možete biti srećni ako niste uspešni, po standardima koje ste prihvatili. Verujete da prvo dolazi postignuće, a posle sreća i ispunjenost. Pomišljate da je to ono više. Ta sreća i zadovoljstvo koje nosi postignuće, ostvarenje ciljeva, uspešnost. Ali šta je za vas merilo uspeha? Novac, status, ugledni krug ljudi koji vas prihvata, poštovanje koje vam drugi ukazuju? Pa, možda ćete se razočarati, a možda ste već pogodili. To nije nešto više. To je možda osnovno, materijalna baza za način života kome težite, a možda je potpuno nevažno. Možda status, novac i moć ne znače ništa i možda ste potpuno promašili sa tim standardima uspeha i postignuća. Saznaćete kada osvojite nešto od toga. Nećete biti ispunjeni i zadovoljni osim trenutno. Želećete više, želećete izazov da pomerate granice, da se dokazujete, da stalno berete lovorike i dobijate odobravanje i aplauze. A saznaćete i kad ne osvojite, kad potpuno promašite. I to po tome koliko će vas poremetiti osujećenost i da li ćete zaista biti nesrećni ako ne zaradite gomilu para i kupite skup automobil. Možda će se desiti nešto u vašem životu, nešto što nema nikakve veze sa postignućima i ciljevima. Naći ćete izgubljeno mače, pomoći mu da preživi i usvojiti ga. Srećete neku osobu koja na vas ostavlja poseban utisak i otkrićete da ste i vi njoj posebni. Takve stvari su neprocenjive. I u njima ne možete uspeti, proslaviti se, dobiti za njih nagradu, medalju i zahvalnicu ili aplauz. To je samo vama bitno, a vaše srce peva. I osjećat ćete se ispunjeno i zadovoljno, kao da ste osvojili Mont Everest i da ceo svet prenosi vaš podvig. Vrhovi vaših planina poznati su samo vama. Nećete dobiti potvrdu uspeha zato što vas je neko zavoleo ili zato što ste spasili životinjicu, ali vam neće biti ni potrebna. Osjećat ćete se kao da ste upravo skočili na vrh i igrate na njemu pobednički ples, obasjani suncem. Kao da ste dobili $1.000.000 na lutriji. Kao da ste odjednom našli
nešto više. I baš je visoko. A to nikako nije uspeh i postignuće kome ste težili. Zato samo nastavite da tražite nešto više. Verovatno ćete ga nalaziti na sasvim neočekivanim mestima. A sada evo nekoliko citata na ovu temu. Budući da nam nije dat dug život, ostavimo nešto čime bismo svedočili da smo živeli. Plinije. Čovek živi samo sadašnji trenutak. Sve ostalo je ili već prošlo, ili je neizvesno hoće li doći. Marko Aurelije. Pazite na misli, one postaju reči. Pazite na reči, one postaju dela. Pazite na dela, ona postaju navike. Pazite na navike, one postaju karakter. Pazite na karakter, on postaje vaša sudbina. Anonimni autor. Onaj ko poznaje druge je mudar. Onaj ko poznaje samog sebe je prosvetljen. Onaj ko može pobediti druge je jak. A onaj ko je pobedio samog sebe je svemoćan. Lao Tse. Manje uživamo u onome što smo postigli, nego u onome čemu se nadamo. Jean-Jacques Rousseau. Dobro je kada imate novac i stvari koje novcem možete da kupite. Dobro je također da s vremena na vreme kontrolišete da li ste izgubili ono što sa novcem ne možete da kupite. George Lorimer. A evo i koji duhovit citat o novcu. Kad sam bio mlad, verovao sam da je novac najvažnija stvar u životu. Sad kad sam ostario, to znam. Oscar Wilde. Konačno znam zbog čega se ljudi razlikuju od životinja. To su novčani problemi. Gilles Renard. Svako ko kaže da novac nije važan, očito nije bio bez njega jedno duže vreme. Robert Kiyosaki.